Mi nastavljamo naš program, a ja ću sada opet da pozovem mog kolegu, ali ne u pomoć, nego čisto da razmenimo neke informacije i da pitam kolegu MP2, da li si tu? Kako su ti se svidela predavanja koja si čuo do sada? Da li se opet pokvario? Tu je. Govori, ali ga ne čujemo. Vidite ipak da sam ja u pravu. Živi voditelj je mnogo bolji nego mašina. Zanimljivo i korisno, kao što si rekao, ali kao jedini predstavnik veštačke inteligencije u prostoriji osjećam blagu diskriminaciju, zbog čega ću podneti inicijativu za predavanje o korisnim aspektima moderne tehnologije. Da, naravno, MP2, da, potpuno te razumem. Niko ne može kriviti, naravno, modernu tehnologiju zbog negativnih uticaja na društvo. Kriv je jedino i isključivo čovek, odnosno zloupotreba interneta, veštačke inteligencije, televizije, sajtovi, društvene mreže ili TV kanali su pre svega pitanje naše slobodne volje. I pored toliko korisnih stvari koje možemo preko njih naučiti, kako smo mi stigli uopšte do tačke u kojoj decu i sebe moramo zaštititi od pogubnih uticaja koji dolaze do nas jednim pritiskom na dugme. I koji su načini zaštite od ovih uticaja? Tako što će se poboljšati zakonodavni okvir i institucionalni odgovor Srbije na SIS-em kroz javno zagovaranje i usklađivanje sa regulativom Evropske unije. I tako što će se stručni saradnici konačno upoznati sa terminima kao što su grooming ili deepfake. Ali to naravno nije dovoljno, jer postavlja se pitanje šta je to što ja mogu uopšte da uradim kad se susretnem sa ovim problemom? Kome da ga prijavim i koga pitati za pomoć? I kako region reaguje na novonastalu situaciju? Da, sve su to pitanja, ali zato ćemo sada čuti predstavljanje predloga regulative Evropske komisije za sprečavanje i borbu protiv seksualnog zlostavljanja dece, Eurochild, kao i poseban osvrt na njen uticaj na zaštitu dece u zemljama van Evropske unije. O ovim temama će govoriti Aleksandar Karov, predstavnik Centra za nestalu i zlostavljanu decu. Izvolite. Izvolite, Aleksandre. Altin Hazizaj, predstavnik Centra za prava deteta iz Albanije. Izvolite. Damjan Nikolovski, predstavnik prve dečije ambasade na svetu, Međaši iz Severne Makedonije. Izvolite. A moderatorka ove panel diskusije biće Mike Šurman, predstavnica Eurochilda iz Belgije. Gospođo Šurman, izvolite. Hvala puno na ovom uvodu. Govorit ću na engleskom jezikom. Da li mi svi možete lepo čuti? U redu. Dakle, neki od panelista će govoriti na engleskom, a neki će govoriti na srpskom jeziku, naravno, kolega Aleksandar. I pre nego što započnem sa ovom panel diskusijom, želim da kratko da samo dam uvod. Ok. Želeo bih da vam dam uvod o Evropskoj komisiji i predlogu Evropskoj komisije za ovu regulativu za borbu protiv materijala za zlopotrebu dece. I moje ime je Mike Šumri i ja radim sa Eurochild, što je evropska jedna krovna organizacija koja se bori za prava dece i koristimo Evropsku konvenciju o pravima dece kao osnov za naš rad i bavimo se najranjivijim grupacijama dece u Evropi koje rastu u siromaštvu deca migranata. Dakle, zajedno radimo sa decom i čuli smo prethodno koliko je važno da čujemo glas dece i to radimo i u okviru Eurochilda i zaista smo savjetnici dece i zagovaramo bezbednost dece online i dobrobit dece u online svetu i bezbednost dece je nešto na što se svakako fokusiramo. Dakle, da bismo započeli sa nekim manjim uvodom o ovoj sezam regulativi, kako se ona i zove, CISAM regulacije.
I zašto mislimo da nam je potrebno? I pre svega znamo da postoji ogroman porast u zloupotrebi, odnosno seksualnoj zloupotrebi fotografija online i one koje se generišu uz pomoć veštačke inteligencije. I također smo svesni da to je tek samo vrh ledenog brega. Dakle, primjer radi u Sjedinim Američkih Državama gde je obaveza za platforme da prijavljuju Big Mac centru i imaju 20,5 miliona takvih prijava o seksualnom zlostavljanju dece na ovaj način i veliki broj slika koji upravo prikazuju seksualno zlostavljanje dece i takve fotografije su naravno i predmeti groominga takozvanog, odnosno zadobljivanja poverenja dece i ne mogu ni da govorim o ciframa, ali imamo oko povećano od 1300% upravo sa upotrebom veštačke inteligencije u kreiranju ovakvih fotografija i u prvoj polovini 2025. godine, dakle ove godine samo, Američki centar je primio skoro 400.000 ovakvih prijava i u istom periodu prošle godine to je bilo tek svega 6.000. Dakle, možete samo da zamislite poraz u broju ovakvih prijava koji je zaprimljen. I proizvodnje i posjedovanje i distribucija ovakvih materijala je nezakonite i kompanije su dužne da prijavljuju ovakve slučajeve, ali u Evropskoj uniji to još uvijek nije zakonska obaveza i stoga Evropska komisija je odlučila da razvije jedan predlog za regulativu koja će zapravo biti EU zakon koji će biti direktno primenjivan u svim EU zemljama onog trenutka kada bude usvojen. Kako bismo se borili protiv seksualnog zlostavljanja dece online i da stanemo na put diseminaciji ovakvih materijala i da pokušamo da identifikujemo i da smanjimo ovakve rizike koje i da sprečimo ovakve vidove zlostavljanja dece i to se sve prijavljuje nacionalnim koordinacijnim telima, a koje onda imaju obavezu da detektuju, prijavljuju i uklanjaju materijale koji prikazuju seksualno zlostavljanje dece na internetu. Da bi to mogli da urade, moraju da imaju tehničke mere ili alate i kako bi mogli da skinu takve materijale i moraju da budu odobreni i moraju da budu, dakle moraju da imaju odobrenja ovih nacionalnih organa. Dakle, zaista postoji dosta opozicije u pogledu ove regulative i zato je to i razlog zašto nije i usvojeno do sada, jer mnogi ljudi kažu da će uticati na našu privatnost i mešati se u našu privatnost, ali znamo da regulativa onako kako trenutno jeste štiti i privatnost dece i građana, ali i štiti samu decu. I verujemo da je veoma važno da ova regulativa bude usvojena. Dakle, kada je komisija izašla sa ovim predlogom, poslata je na Evropski parlament. Evropski parlament je, koji je demokratski izabrano telo Evropske unije i također vođene su brojne debate na ovu temu i onda su se na kraju složili, što je dobro, iako je sad malo se udaljilo od onoga što je Evropska komisija predložila i onda ide na savet i savet je grupa vladinih predstavnika, ministara iz svih EU država članica i oni su pričali o tome već 3 godine zapravo, debatovali o tome i svakih pola godine imamo novo predstavništvo u Evropske unije, druga zemlja koja predsedava Evropskom unijom i ona postiže novi kompromis i verujem da ćemo jednog dana uspeti. Trenutno imamo Danci koji su predsedavajući i koji smatraju da je ovo jedno hitno pitanje koje mora da se brzo odluči i naši saveznici i druge organizacije koje učestvuju u svemu ovome su saglasne sa predloženim kompromisom, ali ipak nema još dovoljno vlada koje podržavaju ovom, tako da zapravo sledeće nedelje u Briselu imamo jednu veliku kampanju zajedno sa saradničkim organizacijama kako bi podnegli svest o hitnosti usvajanja ovog predloga, tako da ćemo biti tamo u centru gde su sve EU institucije, gde ćemo imati priliku da imamo zaista punu prostoriju sa relevantnim stakeholderima i političarima koji donose odluke, koji će moći da sagledaju konačno ovo i da preduzmu neke konkretne mere u ovom pogledu.
Dakle, da, to je malo sada što se tiče onih, da kažem, osnovnih informacija. Ovo što se tiče, naravno, ova regulativa se tiče Evropske unije, dakle, ukoliko bude usvojena. Ali ovde smo u Srbiji i radili smo zajedno i sa mojim kolegama kako iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu iz Srbije i sa prvom dečijom ambasadom na svetu, prve dečije ambasade na svetu, Međaši iz Severne Makedonije i naravno tu je i Centar za prava deteta iz Albanije i radili smo na Tomas projektu. Tomas što znači dakle i proteklih godinu i po dana radili smo zajedno kako bismo izgradili kapacitete i kako bismo znali šta se dešava na nivou Evropske unije i kako bismo se postarali da kada na evropskom nivou ova regulativa bude usvojena, da to neće biti jedan otvoreni prostor ovde na balkanskom regionu i regionu Zapadnog Balkana, gde seksualno, odnosno fotografije koje prikazuju seksualno zlostavljanje dece budu zapravo čuvane i da onda i vi možete da prilagodite vašu regulativu i pripremite sličnu regulativu na tu temu. Dakle, tokom ovog projekta, Tomas projekta, pripremili smo jedan izveštaj i ističemo neke pravne institucionalne jazove, odnosno nedostatke kada govorimo o seksualnom zlostavljanju dece u vašim zemljama, Severnoj Makedoniji, Albaniji i Srbiji. Dakle, šta zahteva najviše pažnje u vašem nacionalnom kontekstu? Mogu li da počnem sa vama? Dakle, sa vama, gospodine Altine, iz Centra za pravo deteta i iz Albanije. Kako je tu situacija? Dolazim sa nekim dobrim vestima. Tokom poslednjih godinu i po dana smo zaista sjajno posao obavili. Svi mi u našim zemljama ne samo da smo identifikovali nedostatke u pogledu zakonodavstva, a što podrazumeva čitav jedan spektar pravnog okvira, ali istovremeno radili smo zahvaljujući jednoj dokumentaciji na kojoj smo zajedno radili, kako da izađemo na kraj sa tim nedostacima. I sad podelit ću neke stvari sa vama. Razlog zašto smo započeli čitav ovaj projekat jeste zato što smo osjećali, smatrali naše države su u različitim fazama pristupanja Evropskoj uniji, a mi nismo države članice Evropskoj unije. Dakle, svi bi se trebali postaviti ovo pitanje kako zakonodavstvo zapravo jedne zemlje, a sad govorimo o 27 zemalja Evropske unije, kako to utiče i na naše zemlje. I sagledavajući podatke iz organizacije i drugih platformi, mi smo prilično zabrinuti i bili smo, još uvek jesmo, ne samo oko SIS-ama, da postoje različite pretnje i da kada Evropska unija reguliše svoj digitalni prostor, to znači da onda to ima taj nedostatak zakonodavstva u našim zemljama, a što opet kreira priliku za bilo kakvog počinioca da zloupotrebi naš digitalni prostor kao prostor bilo za hostovanje ili za neki drugi ili na neki drugi način, da to isto radi što je radio širom sveta i da nastavi to da radi. Dakle, sa tim na umu smo upravo počeli da sagledavamo i zakonodavstvo, ali takođe da podižemo svest među našim političarima. Dakle, zaista pravo je zadovoljstvo da budem danas ovde sa vama u Beogradu. I mada se ovo čini kao da je kraj puta, ali zapravo početak jednog novog puta iz prostog razloga što pokazuje da kada zemlje se okupe zajedno, mi zaista možemo da se bavimo ovim pitanjima i da izađemo na kraj s njima. I kada smo prvi put došli u Tirani, nijedna zemlja, sad ovo moram da kaže, sama ne može da izađe na kraj sa ovim. Moramo da budemo udruženi u ovome. I mislim da je to jedna od pouka koju moramo da podelimo sa svima i izdobama. Ali kao što sam rekao, dolazim sa nekim dobrim vestima. I dobre vesti jesu da u Albaniji zapravo ima dva dokumenta, zakonodavna dokumenta. Imamo novi krivični zakonik, to je još uvek nacrt, nije još uvek izašao pred Skupštinu i još uvek je na debati i raspravi. I o njemu se raspravljalo u avgustu, kada su svi na odmorima, tako da su svi hteli da odemo na more i na plaži da čitamo krivični zakonik, ali pročitali smo na krivični zakonik i postoje neki nedostaci, ali dobra stvar jeste da
Vlada je razumela da bez inputa civilnog društva i stručnjaka koji se bave pravima i zaštitom dece ne mogu da pripreme adekvatan krivični zakonik i to je dobar početak. Druga stvar, i tek juče na mom putu ovamo smo podelili još neke sjajne vesti sa vama i mislim da je to iskustvo koje možemo da podelimo sa drugim zemljama, a posebno zemljama Balkana. Imamo sjajan pravni tim u našim kancelarijama i oni su zapravo radili poslednjih nekoliko meseci da bi pripremili ono što zovemo za zaštitu dece u digitalnom prostoru. I to ide rame uz rame manje više sa onim što ima i Evropska unija i sa različitim zakonodavnim dokumentima i koje imamo i Australija i širom Evrope i Francuska možda bi mogla da bude još jedan dobar primer svega toga. Dakle, nadam se zaista i mislim da ne krajem ove godine, ali već početkom iduće ćemo definitivno u Albaniji imati novo zakonodavstvo koje će pokrivati sve oblasti i mislim da je to nekakav trend koji treba da imamo i u našim zemljama. U redu, hvala puno, Altine. Hvala, Altine. Damjane, koje su aktivnosti koje su neophodne u vašem nacionalnom kontekstu u Makedoniji? Moj srpski nije baš updateuan. Što se tiče naše države, Makedonije, da koristim terminologiju sa ovog događaja, trenutno smo u alfa verziji onoga na koji način želimo da razvijamo okvir digitalne bezbednosti za decu. To znači da smo na raskrsnici i da smo svesni rizika, postojanja SIS-skema, zakona i na koji način želimo da nastavimo je pravo pitanje. Ova inicijativa na kojoj zajednički radimo nam omogućava da pre svega budemo pragmatični, što znači da možemo da uspostavimo način rada sa različitom decom, da imamo radionice na koji način oni vide rizike, moguće rizike pred kojima se trenutno nalaze. Nakon što kreiramo osnovu i sakupimo sve podatke, bit ćemo u mogućnosti da, recimo, razvijamo određena dokumenta i nakon toga da te podatke predstavimo svim stakeholderima, dakle ne samo institucijama, već i privatnom sektoru. Naravno, potrebna nam je i podrška sa njihove strane da razvijemo dobar sistem i podsistem. Trenutno smo u ovoj fazi kako želimo da se razvijamo, jer ukoliko, kao što možemo da vidimo, mi smo malo zakasnili u ovom polju. Znamo terminologiju, ali to ne uključuje sve rizike koje praktično imamo. Nije sve uključeno u terminologiju koju mi trenutno koristimo. Što se tiče zakona, situacija je takva, ali ukoliko govorimo o drugim poljima, o praksi, trenutno smo u procesu razvoja bezbednosnog internet centra, jer onda ćemo moći da govorimo o edukativnoj perspektivi, ali šta se dešava sa servisima, na koji način možemo da radimo prevenciju i da imamo odgovor na različite probleme, to je još jedno pitanje. Dakle, trenutno smo iz reakcije, trenutno prelazimo, to je trenutno smo u okviru transformacije iz reakcije u prevenciju. Hvala. Hvala, Damjane. Aleksandre, vi ste takođe koordinator internet centra ovde u Srbiji. Jedna od ključnih stvari u borbi protiv zloupotrebe dece jeste prevencija. Šta smatrate da su najveći tabuji u ovom regionu koje bi trebalo rešiti u regionu Zapadnog Balkana? Hvala na postavljenom pitanju. Pa kada govorimo o tabujima koje je neophodno razbiti u regionu, ja bih nekako izdvojio tri neka ključna. Prvi jeste to uverenje da se seksualno zlostavljanje dece dešava negde drugde, u nekim drugim porodicama, u nekim drugim sistemima, u drugim sredinama, a ne kod nas. I ovo uverenje dovodi do podcenjivanja samog problema, zanemarivanja prijava i možda neke neadekvatne
uloge institucija u odgovoru na sam problem. Kao drugi jeste duboko ukorenjena kultura ćutanja u porodicama i zajednicama iz straha od sramote, od stigme, od čuvanja porodične časti i samim tim to deci uskraćuje i pomoć i podršku, a počiniocima omogućava da ostanu neprocesuirani. Kada bismo radili na promeni te kulture ćutanja, tu nije dovoljno da radimo samo na izmenama i dopunama već postojećih zakona ili izradom nekih novih zakona. Mislim da tu je neophodno da radimo na samoj edukaciji, kako društvenoj i emocionalnoj edukaciji, kako dece, tako i odraslih. I kao treću naveo bih to da ona se odnosi na neko nerazumevanje seksualnog zlostavljanja online, mislim, u svim uključenim državama, jer deca danas u digitalnom dobu provode dosta vremena bez ikakvog nadzora i bez dovoljno znanja i veština da se snađu u tom digitalnom svetu. I zato mislim da civilni sektor mora ne samo da nastavi da podiže svest, već i da edukuje i građane i decu i institucije i da osnažuje decu da prepoznaju šta je štetan sadržaj, kao i kome mogu da se obrate za pomoć ili podršku. Hvala, Aleksandre. Hvala na tome što ste govorili o tabuima u regionu vezano za kulturu ćutanja. Dakle, deca u porodicama ne govore o tome i o potrebi o socijalnom i emotivnom obrazovanju. Podizanje svesti je takođe jako bitno. Ne samo među decom, već i među porodicama, roditeljima. Altine, još jedno pitanje za vas. Kako građansko društvo može pomoći u podršci žrtvama preko granica i u saradnji policija u ovom regionu? Mislim da je u okviru jednog od procesa učenja kroz koji smo prošli jeste da učimo jedni od drugih, da budemo partneri i mislim da činjenica da su ovde 3 države koje dele svoja različita iskustva zajedno, mislim da je to jedan od načina na koji možemo da radimo u budućnosti. Kada smo mi kao organizacija počeli naš internet bezbednosti centar 2015. godine i sada smo stari 10 godina, to znači da smo morali da prođemo kroz različite procese, koji su ponekad bili jako teški. I ovaj proces je nekada podrazumevao da smo se smatrali ekspertima sa jedne strane, zatim postoje naši socijalni, to jest društveni partneri, vladine institucije koji su nam dali poverenje. To je jako bitno. Takođe, radi se i o poverenju, međusobnom poverenju. Dakle, mi smo jedni drugima partneri od poverenja među ljudima, mladim ljudima, ali mora da postoji poverenje institucija, nevladanih organizacija, globalnih kompanija, jer radimo i sa njima, ali i oni koji su lokalni provajderi tih kompanija. U tom smislu ono što sam naučio jeste da je ponekad lakše za nas, a nadam se da je isti slučaj i u ostalim državama, barem u Albaniji je tako. Dakle, lakše je raditi sa TikTokom, Metom, Facebookom, Instagramom i tako dalje, Whatsappom, nego raditi sa lokalnim internet providerima ili hostovima ili platformama. Iako govorimo isti jezik,
iako na svojim internet stranicama promovišu bezbednost i poverenje i tako dalje, ponekad je teško. Što znači, to je ono što pokušavam da kažem, da je zajedništvo i podela iskustava. Često navodimo Ameriku i Evropsku uniju kao dobar primer. Sada dolazimo na nivo posvećenosti među svima nama, gde sami radimo stvari sami od sebe, bez toga da nas neko drugi tera. Na Balkanu su to obično Amerika ili Evropska unija. Dakle, mislim da još jedna lekcija koju smo naučili. Treća je, i to sam već pominjao, kao država sami nećemo moći da rešimo ovaj problem. To je globalno pitanje, koliko god da je i globalno. Globalno je zato što internet nema granica. Kada ste na internetu, tu ste. Dakle, u deliću sekunde ste bilo gde na svetu. I ta vrsta povezanosti nas dovodi do suštinske brige koju imamo za decu. Mislim da na Balkanu očekujemo još razvoja, jače i nove saveze i nadam se da možemo da vidimo institucije koje se ujedinjuju i tu vidim neke poteškoće, iako postoje pozitivni primjeri, dakle modeli koji se na neki način grade, ali želimo više institucija, udruženih institucija i mislim da će ovaj sastanak danas u Beogradu sa različitim partnerima i institucijama poslužiti kao primer institucijama da se ujedine. Poslednja stvar koju želim da podelim jeste često se naše namere fokusiramo na zaštitu dece, izgradnju institucija ili kapaciteta. Zaboravljamo, i ovo smo shvatili u poslednjih nekoliko godina rada u Albaniji, dakle, često zaboravljamo najbitnije partnere koji su roditelji, a to su roditelji. Roditelji nam se obraćaju, a sada i javno, što je dobro. Dakle, kada se bavimo decom u digitalnom prostoru, oni obično kažu da je to izgubljena bitka. I onda kada posmatramo naše vodiče, instrukcije, sve ono što pripremamo od materijala, dakle većina tih materijala se bavi institucijama ili decom, a vrlo malo se bavi roditeljima. Od prošle godine, naročito ove godine, dajemo i Tomas nam je pomogao u tome, dakle dajemo više informacija roditeljima. Bez roditelja kao partnera nećemo moći da postignemo mnogo. Hvala, Altine. Imam još jedno pitanje, ali ono je povezano za početak našeg panela. Govorili smo o saradnji policije u regionu i podrške žrtvama. Možda ste upoznati sa Barnhouse modelom koji podržava žrtve, decu koji su pretrpeli zlostavljanje i nasilje, ali može se primeniti na decu koja su bila žrtve online nasilja. Da li mislite da se, to jest šta mislite da se može uraditi po tom pitanju? Vrlo kratko, pa ću dati reč mojim kolegama. Barnhouse model je možda čudan za sve nas. Mi smo u Albaniji počeli da koristimo tu reč, pa smo odlučili da koristimo reč ne koja znači dečiji dom ili dečija kuća, pa smo malo promenili reč iz doma u reč koja se može prevesti kao dečija kućica. Dakle, ponekad pravimo te vrste izmena, dakle, ukoliko postoji bilo koji model koji nam je potreban na zapadnom Balkanu, i ovo je poziv za sve koji rade sa decom, bez obzira da li institucija ili nevladina organizacija, Barnhouse model je
se odnosi na dve grupe dece, dakle deca koje su žrtve i deca koja čine krivična dela. Zato što je to prostor, prijateljski i bezbedan prostor za svako dete. I mislim da je to najbitnije. Bez obzira kako se zove, Barnahus ili Štipiza, kao što mi kažemo u Albaniji, nema veze. Naći ćemo ime, ali najbitnije je da verujemo da ovaj model mora biti primenjen na čitavom Balkanu. Znam da su u Sloveniji morali da donesu zakon. Nadam se da će u Srbiji i u Kosovu, u Crnoj Gori i naravno u Severnoj Makedoniji da ćemo primeniti ovaj model da bismo konačno obezbedili dobre servise za decu, a naročito za žrtve. Želi se nešto da dodate? Kada govorimo o Barnahus modelu, mogu samo da pomenem da još nije razvijen kao servis, ali hajde da razložimo okvir naših zakona. Postoji nedostatak priznavanja servisa, to znači da smo u poziciji gde se borimo mi kao pružalac pomoći ili usluga, ne možemo da delujemo u smislu zaštite dece od onoga što se nalazi na internetu. Naprimjer, mi smo trenutno u alfa verziji bezbednostnog internet centra koju pokušavamo da razvijemo i takođe bavimo se edukacijom i mi se time bavimo 30 godina. Ali sada nam nedostaju servisi, usluge. To znači da kada deca ili roditelji ili prijatelji nas pozovu i imaju pred sobom izazov, recimo ukoliko su bili zlostavljane na internetu, mi smo neformalni servis. To znači da mi pokušavamo da uspostavljamo komunikaciju sa samim institucijama, a to postaje sve teže i teže. Prvo identifikovati problem, a zatim da vidimo na koji način mu možemo pristupiti. Naravno, pomenuli ste da uspostavljate nacionalni centar za borbu protiv seksualnog zlostavljanja dece. Da li je to slično internet bezbednostnom centru koji imamo u drugim državama ili je drugačije? Ove i prethodne godine smo počeli da sarađujemo sa ministarstvima i sa predstavnicima nevladinih organizacija i postali smo lice uspostavljanja ovog nacionalnog centra. To znači da trenutno pokušavamo da ga definišemo koje su uloge, koje su mogućnosti i na koji način možemo da postupamo. I najbitnija stvar je ko je odgovoran za šta. Kako ćemo deliti odgovornosti? Koliko će preuzeti ministarstvo, koliko ćemo preuzeti mi? Naprimjer, da li će to biti u sektoru nevladinih organizacija ili će biti odgovornost vlade, sam servis? Dakle, imali smo ovaj Thomas projekt na kom smo radili zajedno i da, dakle, to je bio vid regionalne saradnje i inicijativa i čuli smo upravo od vas koje vrste je to prednosti vama i vašim zemljama to donelo. Da li mislite da ove vid regionalnih inicijativa i saradnje kao što je Thomas vam je pomogao upravo ono što ste objasnili u vašim zemljama? Da li mislite da ovaj Thomas projekat vam je pomogao da to postignete ili da li biste to postigli svakako? Mislim da ste pomenuli da je vam važno da možemo da razmenjujemo i iskustvo i znanje i da osnažujemo jedni drugim. I znam da je to svakako i vaš posao i da jedan od mojih kolega je recimo održao obuke za vas. Dakle, da li vam je to pomoglo da zaista ovo može da funkcioniše bolje u vašim zemljama? Ne znam sad da li vi želite nešto da kažete, Aleksandar, možda na ovu temu? I onda ću ja da otvorim priliku da eventualno neko iz publike postavi pitanje. Samo kratko da se osvrne vezano za Barnahus model koji ste malo čas pomenuli i možda na početku i vama koji niste upoznati da objasnimo šta jeste Barnahus model. On trenutno kod nas u Srbiji
nije zaživao, ali mi kao Centar za nestalu zlostavljanu decu radimo na tome i verujemo da ćemo u nekom skorijem periodu uspeti da ga implementiramo i kod nas, dok Albanija već ima, mogu reći slobodno, dugogodišnje iskustvo vezano za taj rad. Ja ću pokušati da vam najprostije objasnim. Barnahus model jeste kada dođe seksualno zlostavljano dete. Ono sada trenutno kod nas u Srbiji ide, da tako kažem, od institucije do institucije, socijalnog radnika, policije, tužioca, sudije i svuda daje jednu te istu izjavu. I mi ga svaki put traumatizujemo sa tim događajem koje je ono proživelo. Barnahus model jeste model koji stavlja to sve pod jedan krov. Sa detetom razgovara stručnjak, stručni radnik kome postavljaju pitanja svi ostali i advokati, i tužioci, i sudija, i druge zainteresovane strane i samim tim se smanjuje ta trauma detetu i stvarno verujemo da, eto i možda i uz pomoć kolega iz Albanije, da steknemo neka nova iskustva vezano za sam rad Barnahus modela, veoma bi nam bilo značajno i verujemo da ćemo u nekom narednom periodu da uspeti i mi kao centar da implementiramo ovde kod nas. Što se tiče saradnje sa Eurochildom, nama je bilo veoma značajno i veoma drago što smo imali mogućnost da sarađujemo zajedno na ovom projektu i Altin je spomenuo u prethodnom nekom delu da je ovo neki kraj, ali mislim da je ovo početak rada i na nekim zakonskim izmenama i kod nas i generalno u regionu, ali i nekoj našoj daljoj saradnji po svim ovim pitanjima koje se tiču svih nas, jer mi smo sve male zemlje i vrlo je važno da se uvežemo i konektujemo, da tako kažem, da sarađujemo svi zajedno, jedinstveno po jednom pitanju. Okay. Thank you. U redu. Hvala vam puno, Aleksandre. Hvala puno što ste istakli važnost saradnje. I sad daću priliku publici da postavi pitanje. Znam da imamo tek nekoliko minuta, dakle možemo da primimo jedno ili dva pitanja. Vidim ovde Tonija i vidim i druge ljude ovde u publici koji žele da postave pitanje. Tako da molim vas, izvolite. U redu, Toni, izvolite. Hvala vam puno, hvala puno što ste toliko naporno radili. Znam da je teško pokrenuti planine, ali još je teže pokrenuti i stene. Ali sad samo da istaknem nekoliko stvari, s obzirom da sam uključena u toliko projekata, da više sam predstavio da brojim koliko je. Jedan od takvih projekata zapravo je međunarodna organizacija standarda koja se zove standardizacija Barnahus modela. Možda ste imali prilike to da čujete. Broj 49 možete da ga koristite u vašim planovima takođe ili da remodelujete ono što eventualno postoji, ali takođe kada ste pomenuli Sloveniju, moram sad da intervenišem zato što znam što se tamo dešava i govorili ste da zakoni nisu potrebni. Zapravo mislim da je potreban, ukoliko biste želeli da porazmislite o tome šta postoji ili ne postoji u vašoj zemlji. Kada govorimo o zaštiti prava dece, i da će oni biti deo Barnahus modela i da im garantujemo prava, ali šta su zadaci i odgovornosti nadležnih organa i drugih institucija koje su tu uključene. I takođe može da posluži i kao prostor za svedočenje dece, da se ne ide u sud, nego da imate vezu sa sudom, jer upravo to je način kako se radi u Skandinaviji i Islandu. Dakle, to su neki koncepti koji funkcionišu. I takođe možda, imajući u vidu geografski položaj vaših zemalja, ne znam sad kako to zovete na albanskom, da li su centralizovani u sredini zemlje ili negde na vrhu, severu zemlje, ili šta se dešava sa decom iz drugih regiona, da li morate da ih dovedete tamo u taj Barnahus centar, dakle da li moraju da putuju i da li imaju poteškoće da putuju u različite delove da bi morali da pričaju o takvim vrstama i oblicima seksualnog zlostavljanja. I na kraju da zaključim, postoji jedan nacionalni sistem odgovora koji se tiče globalnog savezništva i
pogledajte kog dela ste vi deo, možda da pronađete viziju svakom od njih i onda napravite jednu strategiju i onda san postane stvarnost. I ukoliko mogu da vam pomognem, tu sam vam na raspolaganju. Hvala vam puno. Hvala puno, Toni. Da li neko želi nešto da prokomentariše? Hvala puno, Toni. I dok ste govorili, ja sam razmišljao o mojoj kontakt tački u nacionalnoj policiji. Da, tu postoji jedan čovjek s kojim moramo se susretnemo i da. I ne znam, ja sam i sam pravnik i advokat. Dakle, mi imamo različite rješenja za različite socijalne probleme. I vrlo sam upoznata slučajem Slovenije iz prostog razloga što pokušavamo da sagledamo, da vidimo kako možemo da rešimo neke velika proceduralna pitanja koje kao advokati i kao deo sistema moramo da rešimo. I još uvijek verujem sebi da dokle postoji proceduralno pravo da bilo da je to za odrasle ili je prilagođena za decu, a u Albaniji nemamo maloletničko pravo, odnosno zakon o maloletničkim pravima i dakle iz tog razloga to podrazumeva intervjuisanje dece i da vidimo kako možemo da koristimo intervjuisanje dece u krivičnim procesima, a posebno one maloletne. Dakle, nemam ništa protiv modela Slovenije, ali za mene je bilo malo čudno da su takav problem mogli da reše sa krivičnim zakonikom. A što se tiče ovog modela, vi ste postavili pitanja na koje su oni tek počeli da obrazlažu. Nema iskustva u našim zemljama i kako iskustvo u Sloveniji, svi dolazite iz nekih komunističkih režima i diktatorskih, da kažem, pozadina. I to su i ostavilo neke posledice i da ljudi se udruže, da rade zajedno kao što to rade u Islandu i Skandinaviji. To nije prosto deo mindseta ovde. Dakle, ono što smo učinili u Albaniji, to možete zvati pristupom od ozdo nagore, a trebalo bi da bude obrnuto. Ali ono što smo uradili jeste da smo okupili institucije. Dakle, mnogim stvarima se bavimo na nacionalnom nivou. Država je mala, ima dosta predrasuda i problema kada je dete zlostavljeno. Mi im predlažemo uvek da dođe u glavni grad jer će tu dobiti najbolje moguće usluge i servise i podršku. Hvala, Altine, isteklo nam je vreme. Voljela bih da čujem i ostale iz publike, ali smo tu i dalje za dodatna pitanja, kao i tokom pauze za ručak i ostalih pauza tokom dana. I imamo vremena za pitanja. Ima li još pitanja ili možda još neko od vas želi nešto da napomene? Ukoliko želite da govorimo o tom modelu, mi smo pokušali da ga implementiramo u našoj državi i daću vam par informacija o trenutnom statusu. U proteklih nekoliko godina bilo je nekoliko radnih grupa koje su održavale diskusije između međunarodnih lokalnih organizacija i institucija i zaglavili smo se na pitanju ko će biti odgovoran za to. To znači da li će to biti zdravstveni sistem, sistem socijalne zaštite, policija i tu smo trenutno. Trebalo bi da bude saradnja između svih njih, da, ali vi morate da odredite nekog. Mogu li da dodam samo? Mi smo imali isto pitanje u Albaniji i institucije su rekle mi imamo naše budžete, zašto da se bavimo nečim drugim? A u Švedskoj su nam rekli svi su odgovorni za svoje troškove. Dakle, opština u kome se nalazi takva sigurna kuća je odgovorna za troškove koji tu nastaju. Dakle, u Švedskoj je vrlo
jednostavno, svi su odgovorni za sopstvene troškove. Nema potrebe da se prebacuje novac. Dakle, uradite svoj novac, uradite svoj posao, dobit ćete novac za to i dakle, to je nešto što smo, slučaj koji smo mi imali u našoj državi. Imamo vremena za još jedno pitanje. Ukoliko neko želi da ga postavi, ne, u redu. U tom slučaju želim da vam dam priliku da kažete jednu rečenicu, dakle koja je poruka koju biste želeli da pošaljete sa ove današnje konferencije, šta je najhitnija stvar koja mora biti rešena ili koju ste naučili iz Thomas projekta. Da, koliko smo čuli iz naših izlaganja, svaka od država ima mnogo stvari na kojima je potrebno da radi i kao što smo pomenuli, ovo je tek početak, svaka od zemalja je već pokrenula neke, kao i Srbija, izmene i dopune krivičnih zakonika, kao što pomenuo i predsjednik na početku, dobijemo novi zakon o veštačkoj inteligenciji, tako da to su sve neke stvari koje su već krenule da se dešavaju kod nas i što je nama pomoglo i kroz rad u ovom projektu, neko sticanje novih iskustava i novih znanja od naših partnera i siguran sam da ćemo nastaviti dalje i dublje to saradnju. Yes, Thank you, Alexander. Hvala, Aleksandre. Damjane? Slažem se. Iako vidim da smo na različitim nivoima što se tiče implementacije digitalne bezbednosti dece, imamo dosta sličnosti i izazova pred kojima se nalazimo i moramo međusobno da se podržavamo. Hvala. Altine? Kao što sam već rekao, ja vidim početak kraja. Dakle, ovo je pozivnica za sve u našim državama da se okupimo na zaštiti dece. O tome se radi. Nije bitno gde se to dešava, bitno je da smo tu jedni za druge i za decu. To je poruka koju bi trebalo da pošaljemo. To je divna rečenica sa kojom završavamo. Tu smo da zaštitimo decu u online sredini u kojoj imaju prava da budu zaštićene. Mislim da je to dobar način da završimo i mislim da moramo međusobno da sarađujemo. To je poruka koju imamo sa ovog panela i sa projekta u kojem smo učestvovali zajednički. Hvala Aleksandre, Damjane i Altine na vašem učešću danas.